Pa za mene predstavlja na neki način nagradu za moj trud, za moj rad i za to što sam kao jedan od prvih igrača kriketa, mislim ne u Srbiji, možda čak i u Srbiji, ne znam tačno, ali počeo jednostavno iz želje za nekim novim sportom, za nekim novim iskustvom. Koliko će to uticati na odluku tvojih vršnjaka da eventualno krene da se bave kriketom? Šta će ti reći? Šta misliš? Koja je reakcija? Pa ja mislim da, pošto na neki način deca već treniraju neki sport i bave se, već vole, na primjer, mnogi dečaci, mislim, mnogi momci se bave futbalom, ne znam, nije im interesantan sad kriket kao sport. I zato mislim da u tom smislu je bolje promovisati kriket za mlađu decu, za mlađu uzrast. Koliko si ti već u kriketu? Od 2010. godine, 2012. godine, kada je Kađić došao na moj čas. Kada je moj čas, kada je Kađić došao na moj čas isto. Ja ću ponovo postaviti pitanje, ali ti onda već. 2012. godine, sad je dobro. Kako si ti došao u kriket, kada je to bilo? Pa, 2012. godine, pošto je Kađić išao u moju školu, on je došao na čas istorije, pošto je moj to bio razmjen iz Rešina, i pitao je jednostavno da li bi neko želeo da proba taj novi sport, i ja sam se prijavio. Tako je počelo moje iskustvo. Prvi trening i volja. Zašto nisi odustao? Šta te zadržalo u kriketu? Pa ne znam, jednostavno svidio mi se sport i pored toga što nije bilo mnogo dece, ja sam nastavio se baviti sportom i ja sam sad i desim.